I opet je on napravio sranje, car, pogovarao te i opet nemaš vezu zato što je on napravio prema tebi sranje, a ne ti prema njemu. I ja tebe, šta da te kritikujem? Pa nisam ja napravila sranje, nisam ja nikog izdala, povredila, razvela, ne znam ni ja šta. I sad ona je imala s tobom 2,5 godine, on je imao 4 godine, se znate, brate mi. Šta ja imam sa vama? Ušako je neka moja tema, tako, gde nije dobra za mene. Jer nešto god da se desi, kako se oni smeju u bradu, meni podsmevaju. Znaš, samo sediš tu pored, čuješ i on i on nekako... Dobro je. Ja sam kriva što sam ispala budala, a nije kriva ono što ime ja prebudala. Šta što ime? A nije kriva ono što ime ja prebudala. Znači, ja se osuđujem. Gledaj. To, u taj deo ja ne zalazim. Ja ti samo iskreno kažem, nije lepo ni ukusno tamo da budeš preko puta od nje, stvarno nije. E, odeš ono drugo krilo je tamo, je on, ono peti, šesti. A bilo lepo da posle žurke ono uđe u krevet s Aleksandrom, a ja tu bulela, sedala, videla da ja sedim tu. E pa, nema pravo da mi zamera, nema pravo. Dobro, ja to ne znam, vi to više zapazite. Ja se slažem, ružno je, i ja priznam da je ružno, ali nemaš ti pravo da mi zamera, šta pa sad si ti to isto radila. Da, dobro. Pa nije, nisam onikom otišla daleko, videla si ti to, mislim, kad gledaš realno.